siento tu sueño para ti, yo no pude amar. ¡Oh, quién sí! Que me pintaba las manos, la cara, la y me prometo que viendo la vida me debo. Las tramas se moren, tu arma. Y me hice volar. Ne creu și să porim o lacoră și am făcut. Ca ne-a vitrăm la bune pitanie colegi vorbei. Dobro, generalno mi se i ne borimo, mi samo pričamo o stvarima koje su nažalost takve kako jesu. Nema tu borbe, pa ne borim se ja ne znam sa čim. Drugo, mi se ne svađamo, mi se ne pičkaramo, mi nemamo ni jedan problem u tom nekom smislu, samo prosto znaš šta će mi, šta mi je najveći strah? Najveći mi je strah da time što se ja sad negde borim, da borim. To je ružna reč, zato što to nije tako. Nego što se ja negde trudim trenutno za nas dvoje, više malo jer razumno zbog čega ste takav, a imam utisak da što te ja više stežem ili što se negde više trudim da možda te više tako odbijam. Ne znam da me razumeš. Biće me strah da sve to što se negde i trudim i što idem i što pričam o pozitivnim, lepim stvarima, sve će biti super, sve ovako onako i što negde da se ti prosto da se možda ne osjećaš slobodno. Kakva mi sloboda ovde treba? Šta da vam naravno to imanje da pričate, da se družim. Ti mi ne odnosi se na što ovu slobodu. Ja prosto ne znam da li neka ti ima želju da ja... Samo hoću da provodim. Gde ću s kim ću? Ne, nisam mislila u tom smislu, nego... Nekad mislim da nekad nisam sigurna kada poljubim da li uopšte ima želju. Ti si stupno, šta? Ne mislim na to. Vidi da se mi razumemo, ne? Da se zajebamo s tim stvarima. Može tako kad izraviš nešto. Ali to, nisam ja rekao, ste to rekao. Da, osjećaš. Samo me je strah da ne grešim u ti. Volare, oh, cantare, oh. Strah me je samo to mi da to je veća moja želja ili da negde tako te i vežem za sebe i da si tu i ono da te time ne guram. Spogljeno što ste pričali o slobodi, to ne misliš? Ima. Spogljeno što ste pričali o slobodi? Da. Mislim, realno, juče nisam ni znala te neke momente koje se ti ima u glavi, koji su meni, odnosno ti rekla, to odbaci, to je budalaština. A
ali naravno ne mogu ja to rečima da kažem i kažem, eto, veruj mi, znaš, i ti sad kao, super, verujem.